Članstvo u Evropskoj uniji, nacionalni je interes Srbije, zapisan u ono malo strateških dokumenata što ih imamo. Da to ne znači mnogo, odavno je jasno. U zemlji koja se za članstvo deklarativno bori duže od 2 decenije, u kojoj je sve manje onih koji veruju i u članstvo i u Uniju. Ali sad imamo novu ministarku. Ona je stručna, toliko ne spori, ali da li i šta može jedna Tanja Miščević, Željko Veljković? Što je za Beograd metro, to je za Srbiju Evropska unija. Radimo na tome dugo, imamo stručnjake, neki su tome posvetili ceo radni vek, pa sad već s onog sveta prate napredak. Znamo da će biti dobro i korisno, ali ipak bismo prvo da probamo tramvajem u 21. i naredne vekove. Sve traje decenijama, znamo već kako će da izgledaju vagoni, ali ne i kuda će da idu. Poverujemo svakome ko nam kaže da su ipak možda bolje autobusi, lađe ili trotineti. I gubimo vreme. 22 godine od našeg priključenja procesu stabilizacije i pridruživanja. 13 godina od ratifikacije sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. 9 godina od otvaranja pregovora. Treba da govorimo o strateškom opredeljenju Srbije za evropske integracije. Ministarka je stručna, možda najstručnija od svih koji su evrointegracijama posvetili radni vek i život. I veruje da je došla u vladu u kojoj sve pršti od želje za Evropskom unijom i koja je posve drugčija od prethodne vlade, čiju posvećenost opisuje ambasador Češke, zemlje koje u drugoj polovini ove godine predsedava Savetom Evropske unije. Bilo nam je vrlo bitno da dolazi ministarka energetike na informalni sastanak u Pragu svih ministara energetike, zato što to je tema koja je sad problem cele Evrope, ne samo Evropske unije. Nije dolazila, bila je to bivša vlada. Trebali smo rešavati problematiku migracije sa ministrom unutarnjih poslova na sastanku ministara. Nije dolazio nitko. Međutim, na pitanje zašto veruje da će nova vlada Ane Brnabić biti drugačija, ministarka skoro ljuta. Nije to ista vlada. U ovoj čak sme da se priča o Uniji. Što se same vlade tiče, vaša je naravno ocena kako ona izgleda, ja se neću mešati u vašu ocenu da li je to ista, drugačija ili slična prethodnoj vladi, ali je mogućnost izražavanja stavova i dolaženja do odluke i takako prisutna na sastancima i na sednicama vlade. A šta to ta Evropa od nas traži, pa mi ne možemo da damo i zato ne možemo napred? 3 ključna elementa, vladavina prava, rešavanje Beograda-Priština dijaloga i zajedničko spoljno usaglašavanje Srbije sa deklaracijama Evropske unije i sankcijama. Dakle, u tom pogledu ja ne bih davao primat jednom ili drugom elementu. Dakle, to je jedan sveobuhvatni paket, jedna celina koja će zapravo odrediti da li i kada će Srbija postati članica u Evropskoj uniji. Kad je reč o usklađivanju spoljne politike, ministarka kaže, usklađeniji smo nego što to izgleda. Glasali smo za što treba u Ujedinjenim nacijama, uz Uniju smo na svim frontovima, borimo se čak i s piratima u Somaliji. Uradili smo dakle sve za što nas od 24. februara niko i ne pita. Ali sankcije uveli nismo, a one su sada najvažnije. Nismo mi uradili ono što niko od nas nije tražio. Ja sam samo rekla da smo uradili i više nego što je nivo koji se od nas traži u ovom momentu kao država koja još uvek nema datum stupanja u članstvo. Ali od nas se traže sankcije, dakle politički vrlo jasno. Od nas se traži usaglašavanje sa spoljnopolitičkim stavovima, u ovom slučaju to su uglavnom sankcije i taj procenat je zapravo onaj razlog zbog koga ima nazadovanja u ovoj oblasti. Isto tako sa Kosovom pravimo korake napred, ali onda još 2-3 unazad, a najgore nam ide u vladavini prava, jer to je političarima najmanje u interesu. Malo nešto usvojimo, pa onda malo više ne primenimo. I može li sad jedna nesumnjivo stručna ministarka da preokrene naš točak istorije koji ista vlast čiji je ministarka sad deo, već godinama gura unazad, na dole i na isto? Sa stručnjakom na ovoj poziciji uvek će biti prostora da se insistira na onim procesima koje Evropska unija smatra prioritetnim. Sa druge strane, odluke se donose na nivou vlade
i do sada nismo bili baš uspešni u pogledu te jasne političke volje kada je u pitanju garantovanje ljudskih prava i funkcionisanje, nezavisno funkcionisanje bez pritisaka institucija. Mislim da je za sam proces reformi dobro što Srbija ima novu ministarku i to ministarku koja jeste definitivno dokazani stručnjak u oblasti evropskih integracija, ali ključne pitanja, odnosno ključni problemi koji se nalaze pred Srbijom kad je u pitanju put ka članstvu Evropskoj uniji su zapravo pitanja visoke politike i zavisit će pre svega od odluke jednog jako uskog broja ljudi, da ne kažem jednog čoveka. Ali kad budu sudili sudovi ili istorija, neće biti za sve zaslužan, odgovoran ili kriv samo taj jedan čovek, nego i svi koji su s njim kolaborirali. Prethodno, svi ne kolabiramo. Željko Veljković, Televizija Nova.